pričali. Čuo sam samo Đedovića najviše i Minu to što je rekao. Šta je Mina rekao? Samo da misli da ti ne možeš da budeš sam. Šta je još dobro? Pa on je njenom. Ne. To je to. Nemanja. Mina samo to rekao. Još nešto, ne znam tačno. Ko je slušao, tu niko nije slušao, veruj mi. Bila je pretposlednja tema. Klasika, bre, tvoje, šta si ti uradio, šta si rekao, uvredio, vamo, tamo i to je to. Koji svaki put. A, misliš da se... Gledaj. Sprda. Iskreno. Te, znaš kako šta je uradio sa ovim pre i sve, kako je... Znaš, utera kurac, svako. Za stolom i to. Sve sad nisu. A bit Turn on my mind. Više se ja brinam. Turn on my mind. Ste živi. Ona ste se zatvorili. Tomović ovo. Više se ja brinam. Znaš da me pita sad, ja mu mogu reći, molim. Naravno da ne, Filipe, ali ja pričam šta ti me... Reci Filipe. Neće. Filipe. Znaš da me pita za tebe? Što? Neće. A jok za mene. Pa naravno da je za njega. Nemoj da se, nemoj si meni to. Ne, a Filipe, moguće da se to ne mogu da pričam. Što da budem? Ja sam rekao. Ajde, cedi to, ne možeš da isti. Ovo, ne mogu vjera da mi tu bubudica. Ma malo sutra. Šta su pitali Đedović, Aleks, Pavlo? Da, to ja. Oko toj trojici, ti i Aleks i Mina. Šta Mina rekao? Da misli da ne možeš da budeš sam, da... Ne možeš da budeš sam, da je kraj definitivno. Njoj je posle mene Milena pitala. Ja rekao, što bi bio kraj kad prošli put nije bio? Ja rekao, ništa me ne bi iznenadilo. Mine, kao evo 15 dana nismo. Ja rekao, pa da. Kao, ja rekao, bile su isto uvrede i prošli put. Ne, ovaj put je korak dalje. Ja rekao, pa dobro, sad 17 dana, 2 sata i 45 minuta vam treba da to prebacite. Smeješ, da se sprdam. A za Aleks me pitali, ja rekao, pa meni su oni iskreno nikad se tako nisu vređali. Nekako Aleks, da li Filip ima 2-3 osobe u svojoj glavi? Jedna je osoba koja je opsednuta Minom, koju je gledao na TV-u, pa još došao ovde da je jebe, da je prca. I ja rekao, i onda, uff, top. Ja rekao, ja ne znam šta ona njima uradi. Ja rekao, ali oni i sve iste rečenice, iste postupke imaju, isto se ponašaju, se vi i se momci isto ponašaju. Probavao sam se jučer svijet jednog klipa. Sve isto. Onaj se gleda u ogledalo i pričalo. Evo, dostaću. Ne mogu onako. Ima, onaj se gleda u ogledalo i pričati se grašo. Dobro, ono je nikada ništa prekidali tako po dva tjedna. Ima ovdje lijepe trgovine. Zato što su... Šta? Oni su nešto... Nisu oni baš tako daleko u psovka mišlja, ali iste postupke, isto sve. Nema tu, nema mnogo razlike. I crna Miljana kad ustane. A, tvrda hrana. Šta, 3 dana? Ja bi umao. Šta? Nisam bio veća. Pa zato ti boli. Joj, crna Miljana kaže, hoće mama da otvori mrtvačnicu, kaže, a Marko će pored šiša bar, kaže, ja ću cvećar, i Kenan će bude zaštitna lica, pošto išao čovek snimao se za Insta. I kao Rijalda se čudi što se mi čudimo tome. Ma boli me, pa nisam ja napravio tu situaciju, druže, nego ti. I ti kad si napravio, ti snosi posljedice za svoje situacije. Ja sam čekao da doma će biti ništa, ali da bilo slikanje od ono Marka, kako je ljubio po kafići. Da, da. Kao s Bobanom. Pa da. Kafići, druže. Znaš kad trešti muzika u šiša hilu, on puši nargilu i snima se s drugaricom, jel me voliš, volim te. A zatr poca. A on, oni nisu. Ej, mi je muljaš.
pub. A sad kao, popizdeo što si mi ne može. Naprave od svog života sprdnju i onda kad se sprdaš, onda kao se ljuti. Ma, ljuti se do sutra, druže. Što vi kao veliki moralisti. Jao, strašno. Je strašno, ne voli niko ni oca ni majku ovde. Ovde mrze roditelji, deca roditelje. Veruj mi da ih ne mogu očima gledati. Jer da mogu, ne bi radili ovo što rade ovde. Veruj mi. Da, ne, da ti roditelji nisu napravili propuste u vaspitanju, te dece, ta deca ne bi ovo radila. Tako da ih ne pusti me ti te ljubavi. Pričaju stvari... Pričaju pričaju ovde priče samo što za javnost priče. Pusti ti mene tih priča, kad bi se tu zaista istina čula ko je kakva majka, ko je kakva ćerka, ko je kakav sin, ko je kakav otac. Da vidiš ti šta, da bi se druga priča pričala. Imaju po petoro dece od 18 muževa. I sad ti kao pričaš, jao, kao strašno, nemojte to da radite. A šta ste vi to bolje, šta su oni bolje videli? Gde su oni bolje šta videli, da mogu bolje da radi? Po kom modelu su oni učili pri odrastanju da mogu bolje da se ponašaju? Kakav su primjer imali? Kakvi su im uzori? Pa normalno da se ponašaju tako. Meni su za sve roditelji krivi, za sve su mi roditelji krivi, veruj mi. Ne mogu deca sama da se vaspitaju. Da mogu sama da se vaspitaju, iz jajata bi rasli. Ja sam 100 puta rekao i čače i majice kuće. Šta me niste? Šta me niste uko čače? Šta me niste uko jebate život? Nego sve je od kuće ili nekažnjeno prolazilo, bar u mom... Mene su Boga mi tukli, ali kad vidim ove, malo su me tukli. Zamisli da sam neka budala ovako. Ili mi je ovako prolazilo... Kad vidim ovo sve, veruj mi, ja sam, kad sam izašao iz trojke, rekao njima, malo ste me tukli. Malo ste me tukli, trebali ste još da me tučete. Vojnički kajš i prutić, pa sve. Pa kad me išliskaju ovako, mene sramota da izađem napolje. Nema izlaska napolje dok ti ne prođe. Aha, pa razmisli da li ćeš sledeći put. Ali, kad ovo vidim, kunem ti se, malo su me tukli. Jeste.